Moram ja to da ti objašnjavam, 100 godina si mlađa od mene. No, a ovo je jetrvin jezik, jesi rekao? Svekrvin. Svekrvin, svekrvin. Dobro, jetrva. Jetrvin. Svastiki na uvu. Za ovim, ne znam, Svekrov Šurakov prst. Pankreas. Bilo bi super kad bi Vučić vadio već prvi od mirisom breskve, miris kajsije. Neftini. Tvoju bebu već vaspitava ulica, već kao si digao ruke u fazonu, to sve samo se sredi. Mislim, lepo je, ono jednostavno je skroz. Da, uopšte nema što. Preporučio bi svima da ima. Svima bi preporučio. Baš teto što moralo se tuču u toj elegantnoj haljini. Zato više ne kupujem Srpski Telegraf. On je verovatno proveravao tu kako je svoju seksualnost. I dalje nisam napaljen.